Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Ćao, čao! Ja se zovem Nami i imam super moć. Pomažem svojim prijateljima. Kakvo olakšanje! Prizma Kragujevac. Pre upotrebe pročitati uputstvo o nameni i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Dobroveče, ovo je Agape. A u večerašnjoj emisiji sa mnom je i čovek koji je kroz psihologiju i rad najvećih umova u toj oblasti pokušao da razume i čoveka i društvene fenomene. Autor je više od 20 knjiga u kojima je pisao šta su sve veliki umovi poput Freuda i Junga rekli i šta zaista nisu rekli. Profesor psihologije koji nas uči kako ići putem individuacije, razvijajući ljubav i empatiju, a smanjujući strah i agresivnost. Onaj koji nas upućuje na važnost razvoja deteta i osoba koja želi da sačuva čistotu i radoznalost deteta i u sebi samom. Profesor dr. Žarko Trebješanin. Dobrodošli, profesore. Bolje vas naš. Evo, hteo sam na početku da vas pitam, kao što rekoh u uvodu, napisali ste preko 20 knjiga, ali od toga dva leksikona psihoanalize, dva rečnika, jedan psihologija, drugi Jungovih pojmova i simbola. Odakle vam uopšte poriv da ulazite u verovatno, u koštac sa verovatno najtežim metodom, a to je pisanje rečnika? Da. Pa eto, da me neko pitao pre, recimo, jedno 30 godina, da li ću da pišem rečnik, rekao bih, ne pada mi na pamet. Dakle, to je došlo nekako prilično spontano i tako možda i treba da ide, jer ja sam krenuo sa tim malim leksikonom psihoanalize. I to je opet jedna oblast koja je naravno vrlo velika, ali u odnosu na čitavu psihologiju to je mala oblast. I ja sam u početku sumnjao da mogu to da savladam, ali nekako su me uverili da ću to moći, da kako da ne i tako dalje. I kad sam to objavio, pre svega to je trebalo bude nekih stotinak najznačajnijih pojmova, pa je ispalo preko 300 i slično. E onda kasnije je krenulo to da me nagovaraju iz Stubova kulture Peđa Marković da pišem rečnik. I eto, napisam taj rečnik i naravno posle to onda već čovek uđe u jednu oblast, leksikografiju, i vidi prosto koji su tu sve problemi, teškoće, savlada neke i onda kasnije to ipak lakše ide. Ali kažem, nije to bilo neka namera, nešto svesno, nego sticajem okolnosti. Pročitao sam da je profesor Velimir Popović napisao da ako bi se neko odlučio da napiše rečnik pojmova i simbola iz Jungovog opusa, budući da je on bio veoma plodan pisac, morao bi da zaviri u najmanje 27.000 stranica ne bi li napravio taj pojmovnik. Mora da je motiv bio mnogo veliki, da ne pričamo o radu. Da, naravno, tu je Velja Popović mislio na Jungov opus. Da. Međutim, to je samo jedan deo. Treba proučiti one ljude koji su istraživali Junga, koji su pisali Junga. To je stvarno čitava jedna velika biblioteka. Ali to je ono, ako vas nešto zanima, ako imate strast da to istražujete, onda vam ništa nije teško i vuče vas to. I verovatno da i rečnik je takav da vi pišete male neke delove, jel? To su one odrednice,
I onda kako to napreduje, tako vas više to nekako i ohrabruje i vuče vas da popunite to i tako nekako se to uradi. Ovaj rečnik psihologije što je ispred nas, obradili ste skoro 5000 pojmova, tačnije 4800 pojmova. Međutim, ja sam vas zamolio da za ovu emisiju izaberete ipak nekoliko ključnih. Kakav je to bio zadatak, lak ili težak za vas? Pa bio je ovako, na neki način težak, jer puno toga čime sam se bavio ostaje izvan ovoga. Ja sam nekako shvatio da ti pojmovi, to s jedne strane naravno treba bude ono što je meni važno, što je značajno, a opet na neki način tu čovek nekako malo i sebe naslika. Kroz to je, naravno, nije slučajno šta nas zainteresuje i tekako kao što i uopšte za ove velike psihologe, njihove teorije, vrlo je značajno poznavati njihovu ličnost. Tako da tek onda možete dobro da razumete, tako i ovde. I svakako da možda sam mogao i nekih drugih, pet, ali ipak je ovo ono što mislim da je važno, da tako kažem, i uopšte važno za ljude, a i meni je nešto blisko, nešto čime sam se dosta bavio. Pa evo da kažemo, izabrali ste pojmove agresivnost, strah, ljubav, empatija i individuacija. I ako mi dozvolite, ja bih izabrao pojam sa kojim bi krenuli. Naravno, to je ljubav. Voleo bih da čujemo i vašu definiciju ljubavi, ali na početku postoji svakako i ljubav prema svojoj profesiji i mene zanima kako je psihologija uspela da pobedi književnost i fiziku, jer koliko je meni poznato, vi ste čak i diplomski spremali o teoriji atoma. Tako je, tako je. Pa da ne pričam sad dugo o tome, mene je fizika jako zanimala u osnovnoj školi. Kasnije u gimnaziji nisam imao tako dobrog profesora kao u osnovnoj školi i onda nekako ipak oslabi ta ljubav kad nemate da je hranite. Ali sam se onda zainteresuo stvarno za književnost i psihologiju i dalje mi je naravno ostala ta ljubav prema književnosti, ali mislim da ipak je ono, ako mogu tako kažem, neko moje pozvanje, psihologija, i to je ostalo kao i velika ljubav i velika strast. I na kraju krajeva da nema toga, eto, u stvari, ono što ste pitali na početku, ne bi bilo tih rečnika. Iza toga stvarno stoji jedna velika ljubav. Meni i dan danas to polje psihologije nekako još uvek izuzetno interesantno, zanimljivo, kao da sam negde na početku. I stalno ima nekih novih stvari. Znam i ovo kad sam pravio nove izdanja rečnika, uvek imate, ako prođe 5-6 godina, imate toliko nekih novih oblasti koje niste ranije istraživali, nisu ni postojali. Tako da, eto, i dan danas je to zbilja jedna velika ljubav prema psihologiji. Da li se slažete sa Jungom koji je rekao da je zapravo psihologija nauka budućnosti, jer su fundamentalizam i razne ekstremne političke ideje koje propagiraju nasilje, kako je on smatrao, opasnije i od virusa i od nuklearnih bombi? Tako je, tako je. On je smatrao da je psihologija ta nauka budućnosti koja je u stanju da spreči upravo takve katastrofe. On kaže, najgore su te, u stvari, psihičke epidemije. I to se pokazalo, Boga mi, kao jedna veoma dobra prognoza. Zaista vidimo ono što čoveku ipak preti, da ga istrebi. To su upravo ti ratovi koji danas zbilja mogu da dovedu do potpune katastrofe čovečanstva. Tako da mislim da tu nije pogrešio i da mi mnogo više poznajemo prirodu i da mnogo
uspešnije uspevamo da upravljamo prirodnim procesima na osnovu tog poznavanja, da kontrolišemo prirodu nego što možemo sebe same. I evo da se sad vratim na ljubav, dakle, nije slučajno što sam izabrao ljubav i agresivnost, jer zaista u čoveku postoji i jedno i drugo. Dakle, ako nešto može da nas spase od nasilja, od rata, to je onda sigurno ljubav. I ljubav je nekako i dan danas, uprkos silnim knjigama, i verovatno je možda najbolje o ljubavi su pisali ipak pesnici, pisci, bez obzira što sam ja psiholog, pa čak i filozofi, izvanredno, teolozi. Nauci je mnogo teže da istražuje ljubav koja je tako neuhvatljiva, zagonetna, fluidna. Ali, opet, s druge strane, ja smatram da su u pravu ljudi iz nauke koji smatraju da to što je teško, da ne znači da ne treba da pokušamo da istražujemo. I čak kada pogledate danas, imate sjajnih istraživanja, čak eksperimentalnih u oblasti ove ljubavi. I to pokazuje da ipak, iako taj jezik nauke jeste možda malo štur, malo rogobatan, nije kao onaj pesnički, ali da zato nauka može da na jedan prilično racionalan način objasni neke stvari, da objasni poreklo ljubavi i da čak možda čoveku i pomogne, jel? To je sad već ona primenjena nauka, da možda savlada neke teškoće koje ima kada je reč o ljubavi. I tu bih se opet setio Froma koji kaže da nijedan čovekov poduhvat ne počinje sa toliko velikim nadama, velikim očekivanjima, a po pravilu se izjalovi, kao što je to ljubav. Dakle, to je jedna velika zagonetka. Zašto je to tako? Jel? Naravno, From ima taj svoj odgovor. On smatra da mi prosto imamo zablude o tome šta je ljubav. Tako da možda eto da počnem sa time da u stvari ljudi pogrešno shvataju ljubav i misle da je ljubav nešto što jednostavno tako dođe. Dođe čoveku, neko ima sreće, pa se eto zaljubi ili ne znam, neko je zgodan, pa onda naravno to mu pomogne. Međutim, sve su to zablude. Dakle, ljubav nije nešto što tek tako dođe. Tu čovek mora prilično i da radi. Drugo, nije sve u tome da li je neko zgodan ili nije, kao što znamo. Imamo puno zgodnih ljudi koji nemaju sreće u ljubavi, što bi se reklo, i obrnuto. Jel? Tako da, to je jedna veština, zato oni kažu, umeće ljubavi, koje ljudi ne neguju. Znači, mi učimo, ne znam, da pišemo, učimo strane jezike, učimo da sviramo, ali smatramo da nema potrebe, da je to jednostavno nešto što se samo od sebe desi. I to nama može da izgleda tako, kao neka sudbina, ali evo, tu je baš nauka koja pokazuje da to zbilja nije tako. Pa kako se vežba ta veština umeće ljubavi? Kako? Kako se vežba ta veština, to pa umeće evo, ljubavi? Evo, pre svega, ja mislim da je tu vrlo bitno da čovek dobro poznaje sebe. Da poznaje sebe, da ima uvid i u one svoje slabe strane, ali naravno da zna i šta su mu neke prednosti, šta su mu vrline. Druga stvar, da shvati da nije tačno ono da, ne znam, ako mi sada volimo, ako mi ulažemo puno u nekoga, onda sada nama manje ostaje. Jel? To ima kod Freuda, da on stvarno je govorio o tome da mi imamo neku zalihu, jel? Ljubavi sad, ako i suviše volimo nekoga,
onda u stvari nam ostane manje za samoljublje. Narcizam je onda manje. Ima tu neke istine, ali pogrešno je bilo shvatiti tako. Naprotiv, ako neko istinski voli sebe, jel, a ne narcistički, jel, onda on će čak biti uspešniji u ljubavi. I naravno, ima tu još puno toga. Jel, znači, nije stvar u tome samo da ste vi sa nekim zajedno dok je, ne znam, lepo i tako dalje, kad naiđe neki problem i onda ništa, nego morate da shvatite da je ljubav podrazumeva i neku odgovornost, neku brigu za onoga koga volite i da je to jako, jako bitna stvar, da ga dobro poznajete i tako dalje. Znači, ima puno zahteva. Kada ste malo pre pričali, učimo razne zanate i veštine, a malo o ljubavi, dobio sam asocijaciju da nešto kažemo o vaspitanju zapravo ili o detetu. To je isto jedan pojam koji sam izabrao zato što ste zapravo doktorirali na tu temu. Tako. Shvatanje deteta i razvoj ličnosti u tradicijskoj kulturi Srba. Koliko se menjao odnos prema detetu i sistem vaspitanja u Srba? Da. Naravno da se menjao. Vidite, tradicija i ne podrazumeva to što ljudi pogrešno shvataju, da mi jednostavno obnavljamo ono što je bilo potpuno verno. Dakle, da kao da preslikamo, jel, i da se to stalno preslikava. Ali kad pogledate, to mi sad pade na pamet i ovo nasleđe, koje je biološko nasleđe, da imate gene i da je vrlo bitno da se to dobro preslika i tu imate neke mutacije. Jel? Pa onda imate tu selekciju, pa nešto od toga ostane, od tih mutacija nešto nestaje. Jel? Pogotovo ovde u kulturi, naravno da mi treba da sačuvamo ono što je valjano, što je dobro, a neke stvari menjamo. E sad, naravno, nije ni to baš uvek tako da mi samo sačuvamo ono što je dobro, pa ne znam, otpadne ono što nije, pa mi dodamo tu nešto dobro, nego često se dešava pod uticajima raznim, jel? Uticajima kojima svaka kultura podleže, da se tu ugrade i neki novi elementi koji možda baš i ne pripadaju toj kulturi i slično. Tako da, u najkraćem, to tradicionalno, patrijarhno vaspitanje, koje kad se danas spomene, to izaziva pogotovo kod nekih prosto užas, to je nešto konzervativno, to je nešto prosto retrogradno, nešto što apsolutno treba odbaciti. Ja naravno ne mislim da je tako i mislim kad bi malo bolje poznavali tu patrijarhnu kulturu, videli bi i one dobre strane, pogotovo u odnosu na ono što se danas dešava, tako da bilo bi zaista najpametnije da u stvari se na to, na ono što je tu valjano, nadoveže i nastavi ono što je naravno savremeno, što je dobro i da se prosto prevaziđe. Jel? Tako da, evo, da ne bude to ovako apstraktno, recimo, ranije ste vi imali taj autoritet roditelja, pogotovo oca i tako dalje. Imali ste jednu veliku podršku ne samo porodice, nego ste imali čak i daljih rođaka, komšiluka i tako dalje. I to javno mnjenje je itekako uticalo. To se sada prilično nekako izgubilo. Naravno, opet, autoritet ne znači to da to treba da bude neki otac koji zapoveda, koji traži poslušnost i tako dalje, ali autoritet možda bude i čovek koji zaslužuje to prosto poštovanje zbog toga što zna dosta, što ima iskustvo i tako dalje. I to uopšte nije loše. Takođe, da se deci postave neke granice, ukoliko toga nema, a evo danas, nažalost, vidimo da to takozvano liberalno vaspitanje, koje nekada liči na anarhiju prosto, vi puštate decu da rade maltene šta god hoće, gledate da im ispunite sve želje
Jel smatrate da ako nešto, ne znam, detetu zabranite, ako mu ne ostvarite te želje, da će to sad da ostavi ne znam kakve posledice? I tu opet se pogrešno shvata Freud, jel? Znači, ne bi dete trebalo da pretrpi neke prekomerne frustracije, ali frustracije su neophodne. Bez frustracija nema razvoja. To moraju da shvate ovi roditelji. Evo da kažem, da ne bi sad širio priču, u najkraćem to je da ovo savremeno vaspitanje ima, ja naravno sad namjerno ne govorim o dobrim stranama, jel? Naravno da treba uvažavati decu, da deca dobro je da imaju mnogo veća prava. Ali ne mogu deca da imaju ista prava kao i roditelji. Zašto? Zato što taj odnos po prirodi stvari je asimetričan. Ali ne asimetričan da bi uvek ostao takav. Da su mi, ne znam, roditelji uvek, ne znam, iznad njih i da oni ostaju uvek deca. Naravno, besmisleno. Nego, dete stiče svoje prava utoliko koliko sazreva. Sa sazrevanjem dobije sve više prava, ali ono što je važno, dobije i odgovornost. Danas deca imaju strašno mnogo prava i jako malo odgovornosti. A opet roditelji su prilično nekako obespravljeni i na neki način dosta su u jednoj konfuznoj situaciji šta da rade. Jedno je ono vaspitanje koje su oni imali, drugo je sada... Sad se čak ne nudi jedan model, nego više nekih modela. Kako da se snađu? Stvara se konfuzija. Ali, profesore, nekada je reč roditelja bila zakon, a cilj vaspitanja je jedno poslušno dete. Da. Međutim, ja sam negde pročitao da ste vi kao mali pripadali jednoj takozvanoj bandi kapetan Mišina, koja je ordinirala po Dorćolu. Da li to znači da ste bili nestašno, nevaljalo dete? Pa, ako ćemo tako, zaista, jesam bio vrlo živahno, nestašno dete, a to banda treba shvatiti prilično uslovno. Naravno. To su bile tako neke grupe. Pod znacima navoda. U odnosu na ovo danas, to ne može da se zaista uporedi. Mi smo mogli, ne znam, da se potučemo, ali to je bilo da se potučemo ovako govoruk i pesnicama i ne znam, da se hrvemo, da ko će koga da oboji. I bio je neki, ajde da kažemo, fair play. Sad da baš ne romantizujem mnogo to, ali u odnosu na ovo šta se danas dešava, evo vidimo i sada, to je neverovatno. Imate te obračune adolescenata, noževi, ne znam, neke šipke, čak i pištolji, to ipak je nešto mnogo, mnogo strašnije što se danas dešava. Evo još malo o tim vremenima. Koliko je meni poznato, vi ste taj doktorat posvetili vašoj baki. Tako je. Sa kojom ste odrasli. Koliko vam je ona bila živa veza sa tom nekom tradicijom našom i da li je poštovala te rituale, na primjer, kad vas ispraćava na fakultet da položite ispit pa prospe vodu za vama? Da, da. Kako da ne, to vidim da ste dobro obavešteni. I vidim da deluje da ste bili izvanredan student. Ne znam ko vam dotira te informacije. Šalim se. Pa ne, zaista, ja kad se setim moje bake, to je nešto, ili da kažem baba, ja sam je zvao baba, bez obzira sad na ovo što... Mileva. Jeste, baba Mileva. Bila je jedna divna žena, blagorodna i stvarno, ako ima nešto tu od toga u meni, naravno mnogo, mnogo manje, to je zasluga njena. I to je stvarno nešto što je jako važno da dete stekne. Evo, govorili smo i o ljubavi i, ne znam, empatiju smo spominjali. Bez tog kontakta sa nekim ko to ima, ko vam to prenosi... Da vidite taj model. Ne vredi ništa. Da. Ne možete vi da učite o tome iz knjiga i na internetu. Tako da to je bila jedna zaista blagorodna žena, dobra i izuzetno. I ona je znala sve te običaje, verovanja i ona je to nekako spontano kazivala. Tako da sam ja to upijao. Zaista, baš tako. Prosto sam asimilovao jednim putem
koji je, naravno, i ne znam, racionalan, ali potpuno iracionalan. Ja doživljavao sam to, proživljavao sam. Tako da, naprimjer, baš to, kad ona kaže, ne znam, ne valja se da hleb okrenete naopako, jel? Ne kaže ništa šta će da se desi, ali vi znate da je to nešto jako loše. Ne bi ga tako okretao za svaki slučaj, što kažu. Tako da naravno, a puno od tih običaja ima smisla. Ja sam kasnije to proučavao i shvatio sam da je to zaista jedan čitav sistem. Čitav jedan sistem koji tekako ima smisla. I ljudi koji su živeli u tom sistemu imali su neko uverenje da žive u jednom smislenom kosmosu, da njihov život ima smisla, da ti ljudi, ta zajednica, takođe ima neki smisao. Imali su zajedničke te rituale koje nisu nikako, da tako kažem, propuštali. Naravno, to je bila jedna religija, to mi je danas jasno, jel? Jedan sinkretizam, jedna mešavina i hrišćanstvo i one narodne religije. I moram da priznam, meni je bila vrlo dragocena ta narodna religija. I tek kasnije, mnogo kasnije, kad sam upoznao Junga, shvatio sam da u stvari to je ono što je arhetipsko. I ta verovanja i ti običaji, rituali, bez obzira koliko se mi udaljili od toga, mi dan danas ne možemo bez mitova, bez rituala, bez tih uopšte, bez tih simbola. Da. Pripremio sam baš jedno pitanje na tu temu, ali nešto kasnije, i vezano za Karla Gustava Junga, koji je upravo bio promoter toga da ti mitovi ne smeju da nestanu. Ali ajmo da pređemo na ovaj pojam strah. Poznato je da je Martin Heidegger rekao da su strah i krivica ontičke kategorije. I ne samo to, nego da predstavljaju samu srž, sam supstrat našeg života. Šta je to u ljudskom biću pa da nas večito prati strah i osjećaj krivice? Čega se bojimo i šta smo to zgrešili? Da, vidite, to je sad jedno viđenje straha sa stanovišta filozofa. I dan danas ovi filozofi egzistencije i egzistencijalistička psihologija, recimo, tu je zastupnik ovaj Irvin Jalom, koji govori upravo o strahu, da je to nešto što je čoveku urođeno, da je to prosto jedna karakteristika ljudske egzistencije. I opet moram da kažem, meni je, mada ja naravno jako cenim filozofiju i smatram da to jeste neki i temelj i nauke, ali moram da priznam, ipak kao psihologu, kao naučniku, da kažem, meni je bliže jedno drugo shvatanje, a to je možda jedno evolucionističko shvatanje straha, koje je na kraju krajeva blisko i Freudu i psihoanalizi, jel? A to je, dakle, da strah ima neku funkciju u našem životu i da je strah u stvari nešto što je nama ugrađeno. Jel, danas bi rekli da je to ono što je filogenetski programirano. Mi imamo jedan program, znači mi se ne rađamo kao što su to mislili empiristi, da kao ona prazna tabla, jel, tabula rasa, pa sad vaspitanje, kultura samo tu ispisuju na toj praznoj tabli šta mi treba da radimo i kako se ponašamo i nas oblikuju, nego strah je takođe deo toga našeg nasleđa. Znači, kada se pojavi neka opasnost, čak i ovi behavioristi, koji u stvari su zastupnici, jel, ovoga empirizma, su našli, osnivač ovog behaviorizma, John Watson, kaže da kad se rodi beba, da ona ima strah, urođeni strah od jakog zvuka i od izmicanja podloge. Znači, ako detetu
izmaknete podloge, onda ima onaj refleks hvatanja. Jel? Verovatno je to bilo da ne bi palo, pa se uhvati za granu i tako dalje, za majku. E, vidite, to je znači nešto što je nama dato. Bez straha mi bismo vrlo brzo nestali kao vrsta. Znači, to je onaj neki osigurač, neki alarm koji sada nas tera da nešto preduzmemo. E sad, ili ćemo da pobegnemo, ako smo slabi, ili ćemo da stupimo u borbu i da se odbranimo od te opasnosti. Znači, mislim da je to jedno meni, da tako kažem, zadovoljavajuće objašnjenje, s tim što, naravno, stvari se kod čoveka komplikuju, jel? Znači, mi ne reagujemo samo na te urođene stimuluse. Mi često reagujemo na ono što mi zamišljamo da će da se desi. I onda imamo mi i one neurotične strahove, strahove od naših nagona, od onoga što je unutra, pa mi to projektujemo napolje, pa imamo one razne fobije, jel? Fobije od visine, fobije, ne znam... Javnog prostora. Od praznog prostora, od zatvorenog prostora, od krvi i tako dalje. Znači, to nama sve i tekako komplikuje, ali ipak je u osnovi taj, da tako kažemo, realistički strah. Čak i Freud, koji u početku mislio da je strah uvek strah od nagona, on je kasnije promenio i onda je rekao u stvari da se mi plašimo, naravno, svega onoga što nas ugrožava. A to može biti spoljašnja stvarnost, to mogu biti stvarno nagoni, ali može biti i superego, koji nas onda... mi imamo strah od superega, od te kazne, jel? I to što je najgore, taj superego, čak i da mi ništa ne uradimo i samo pomislimo, on nas kažnjava. Kažnjava nas osjećanjem krivice i to je taj strah. Ali strah opet je nekako... Opet ontički strah, što bi rekao ovaj Heidegger. Heidegger, da. Ali kao da je strah postao obeležje i današnjeg vremena, postoje neki teoretičari koji kažu da su se mediji zapravo pretvorili u industriju straha. Tako je. Da svakodnevno seju vesti, na hiljade vesti kako ćemo nestati u ratu, kako ćemo biti gladni, kako će brzo doći nemaština. Da li iza toga postoji zapravo možda i neki plan? Da li je uplašenim ljudima lakše vladati? Pa ne znam, ja opet imam jednu drugu ideju oko toga. I čak sam davno nešto i pisao o tome. Zaista je upadljiva jedna stvar. Imate, i to je zanimljivo, to je, mislim, bilo još negde, da li 70-ih, 80-ih godina, vi bolje znate, oni filmovi strave u Americi, te napadaju vanzemaljci, napadaju Rusi, napadaju, ne znam, Marsovci, katastrofe, apokalipsa i tako dalje. Zašto to kažem? To je, znači, bilo... Mnogo pre ovoga 11. septembra 2001. godine, 90. godina isto, pa čak 2000. godine isto je bilo tih stravičnih filmova, romana. I meni je to bilo stvarno onako baš psihološki kao jedna velika zagonetka. Otkuda taj strah? Zašto se ljudi, zašto vide neprijat? Recimo, evo samo to. U redu dolaze vanzemaljci, ali... Zašto bi oni bili neprijatelji ljudi? Možda bi bili prijateljski, pogotovo ako su uspjeli da dođu do ovde, valjda imaju neki viši razum i mogli bi da prosto nas možda bolje poznaju i tako dalje i da dolaze da nam pomognu, recimo. A onda se shvatio jednu stvar, da to zaista može da bude, to je sad naravno hipoteza jedna, da tu postoji jedno to osjećanje krivice. Naravno, to je karakteristika zapadne kulture. Kasnije sam čitao neka ta geopolitička razmišljenja koja idu tim tragom.
Dakle, da Zapad koji je toliko naneo zla, zaista, mnogim narodima i ne znam, da pre svega jel, na Bliskom istoku, ali i u Aziji uopšte i slično, u Južnoj Americi, da imaju to jedno osjećanje krivice koje ne priznaju, ne prihvataju, onda vi imate u suštini i neko osjećanje da ćete biti kažnjeni zbog toga. To se onda projektuje i onda imate te filmove koje na neki način kao da malo umiruju to. Kompenzuju to, da. Da. Kaže, možda je to ovako malo smelo, ali mislim da tu svakako ima nešto. I onda vidite, desi se taj 11. septembar. Da. Ali postoje takođe, profesore, teorije da svi strahovi proizilaze od straha od smrti. Da, to je jedna ovako, na kraju kraja jalom i smatra da je to zaista u korenu. I to onako deluje prilično zdravorazumski i mnogi bi se složili sa tim. Međutim, interesantno, Freud je to odbijao. I on je rekao da, pre svega, naše nesvesno uopšte ne zna za smrt. U snovima nema, je li tako? Mi imamo to neko uverenje. I verovatno da nam to nesvesno uverenje i na neki način i pomaže. Zamislite kad bi mi stalno bili svesni da smo smrtni, da li bi smo mi toliko radili? Da li bi ja napisao? Da li bi se smejali? Da, tako je. Ne. Zamislite da stalno mislite na smrt i ko zna da li bi bilo uopšte čovečanstva dalje. Tako da moguće da tu ima nešto. Kod Freuda je to sasvim drugačije. On smatra da u stvari je strah, taj strah, primarni strah je. Strah u suštini od uništenja i onaj traumatski strah koji se javlja još na rođenju, kada smo mi preplavljeni silnim onim impulsima. A onda ovaj strah, i to je jako jedna stvarno jako dobra teorija, ovaj strah koji mi imamo, to je signalni strah. Šta mi radimo? Mi u stvari pustimo jednu malu dozu straha, znači samo zamislimo šta bi se desilo ako, ne znam, se desi zemlja, to je ako nas neko napadne. I to je dovoljno da izazove strah koji onda može konstruktivno da deluje. Dakle, taj strah se koristi kao signal, kao neka vrsta upozorenja, alarma. I taj strah nas u stvari isprečava da dođemo do onog užasa. Jer, pratite, užas je najintenzivniji strah koji u stvari vas potpuno parališe i onda on više nije biološki svrsishodan. Tako da, eto, mislim da je to jedna ovako dosta zanimljiva teorija. A također mislim da zaista može biti da je u osnovi ipak onaj strah od odvajanja, strah od izolacije, od potpune usamljenosti. Dakle, to također imate kod sasvim male dece. Zato i mislim da ako se to tako rano javlja, da to može biti nešto što je primarno. Znači, dete ima taj veliki strah, gotovo panični, kada na jedan put primeti da nema majke. To se javlja već na nekom uzrastu kod odojčeta. A onda kasnije, i dan danas kod ljudi je najveći strah od usamljenosti. Nema strašnijeg strah. I od neizvesnosti i od budućnosti. A eto, svi ti strahovi mogu da vuku upravo nekako odatle. Jer zaista mi kad smo usamljeni, mi smo apsolutno nezaštićeni. Mi smo socijalna bića. To je ono što zaista treba shvatiti. Evo, prelazimo na pojam individuacija. Profesore, nekako sam primetio da ljudi umeju da pobrkaju taj pojam individuacija sa pojmom individualnost. Da. Hoćete nam reći šta zapravo
znači pojam individuacija. Da, i zašto ste ga izabrali? Da, da. Da, bilo bi stvarno pogrešno misliti da individuacija neka težnja za individualizmom, za negiranjem svoje društvene prirode i slično, o čemu smo sad govorili. Dakle, ne, Jung tu jednostavno misli da je individuacija zapravo razvoj ličnosti ili čak bi mogli da kažemo i samo razvoj, jer je on diktiran iz unutrašnjosti. Znači, to nije onaj razvoj kako opet smatraju behavioristi i neki drugi koji kulturalisti koji smatraju da naš razvoj je pod pritiskom kulture i da kultura nas razvija. Ne, nego postoji jedna unutrašnja težnja ka razvoju i to je u osnovi individuacije. Ali taj razvoj, naravno, ta težnja ka nekoj potpunosti, ka celovitosti, postoji kod svih ljudi. Međutim, svako teži na svoj način da postane celovit. E tu je to, otuda to, individuacija. Je u stvari individuum, znači nedeljiv. Kao atom. Da, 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 tako je. Znači svaka jedinka je nešto potpuno posebno, nešto osobeno, individualno i zato i taj cilj razvoja, postizanje sopstva, jel? To sopstvo je na neki način i ono što je, da tako kažemo, bezvremeno, besmrtno, ali opet i ono što je najličnije, najindividualnije. Naravno, nama je to teško da zamislimo, jer to jeste od tih vrhunskih arhetipova, a svaki arhetip je u stvari protivrečan, jel? Sazdan je od tih stvari koje su nespojive. Iako, kako kažete, da su to duboko lične stvari, da li ste raspoloženi da nama prenesete kako je možda izgledao vaš individuacioni proces? Dobro, to je zanimljivo, jer zaista je teško govoriti i ljudima dočarati taj proces individuacije samo apstraktnim pojmovima. Dakle, po Jungu, ona individuacija u užem smislu, jel, i počinje negde zapravo, ajde kažemo, na sredini života, jel, u nekom srednjem dobu, kada dolazi do jednog preokreta. U prvoj polovini života mi se prilagođavamo spoljašnjoj stvarnosti i gledamo da postignemo neki uspeh, da steknemo porodicu, neki imetak, da imamo neke stvari koje su nam potrebne, koje i nisu i slično, da imamo neki status, a onda dolazi ta jedna kriza kada čovjek shvata, kad se osvrne i kaže, pa zar je to to? Ili zašto? Evo, sve to imam, ali nešto bitno nedostaje. Nisam ispunjen. Tada dolazi do tog preokreta. Više se ne razvijamo tako da, tako kažem, ekspanzija neka u širinu, u ono što je okolina društva, nego na neki način tada mi više istražujemo sebe. Na neki način kao da sada poniremo u dubinu, umjesto da eto tu se uspinjemo na nekoj socijalnoj lestvici, nego sada mi tragamo za onim vrednostima, za onim što nam daje neki smisao života. Kad se to desilo kod vas? Imate taj osjećaj? Pa evo, ja moram da priznam da to ne mora uvijek da bude tako, da krenem da taj preokret može bude i ranije i nešto kasnije. I spontan. Na neki način. Ja sam stvarno doživio jedan bitan preokret u suštini negde tamo, da li je to bio treći, četvrti razred gimnazije. To mi je bilo na jednom, upravo to, kada sam se jako zainteresovao i za književnost, za psihologiju, filozofiju i sl. Onda imate, i to je možda dobro da se shvati, individuacija nije neki proces koji je tako lagodan, spontan, vi samo klizite i ono što vam je zacrtano, vi to ostvarujete. Nego imate taj jedan doživljaj
dosta snažnog potresa. Kao da vam se sruši svet. Na jedan puta zaista vam se potpuno, gotovo do temelja sruši ono što ste verovali, bili sigurni. Na jedan put izgubite to tlo pod nogama, ali shvatite jednu stvar, da je to bilo trošno. Da to i nije vredilo čuvati, da ne bi ni propalo tako lako da je bilo vredno. I onda počinjete da gradite. E, to je individuacija. Počinjete da saznajete i bitne stvari i o svetu, znači ne ovo što su kulise, ono što je površina, ali onda polako se udubljujete u sebe. I naravno imate to i ono u srednjim godinama, takođe opet stičete jednu možda onako i smirenost, nemate neke sad velike ambicije u smislu sad neki spoljašnji uspeh, to vas mnogo ne zanima. Lepo ako dođe, ali ništa posebno se ne menja, a imate neke svoje merila vrednosti, imate neke ljude, imate u sebi neke ljude koji možda nisu više ni živi, ali do čijeg vam je mišljenja stalo. E sad kad kažete imate u sebi, setio sam se jednog citata gde Carl Gustav Jung, kada je primao svoje pacijente i oni se žale taj na osjećaj besmisla, depresije i tako dalje, on im je rekao, pa slabo vam ja mogu pomoći, zašto se vi ne obratite tom starcu koji ima 1000 godina i živi u vama, na drugom mestu kaže 2 miliona godina. Tako je. Koji živi u vama. O kom starcu on to govori? Da, da. Pa eto, on upravo govori o tom, da kažem, mudrom starcu ili starom mudracu, jel možemo da kažemo, koji je u stvari jedan izdanak upravo ovog o čemu smo pričali, tog sopstva. To sopstvo i jeste, da tako kažem, mada ne bi Jung tako rekao, ali ajde, najdublje naše ja. To je ono pravo središte, pravo jezgro naše ličnosti. Znači, moramo da shvatimo da individuaciju možemo da predstavimo i tako. Mi se krećemo sa razvojem od ovoga ega, koji je jedna mala trunčica, ili da zamislimo kao planeta Zemlja u odnosu na Sunce. I krećemo se tim putem ka onome središtu koje je zaista istinsko središte naše ličnosti. Znači, ego je središte samo tog jednog malog kruga, a to je svest. Međutim, mnogo toga i ono individualno nesvesno, a pogotovo kolektivno nesvesno, sve je to u nama. Središte toga jeste upravo ovo sopstvo i, da tako kažem, izdanak toga je ovaj arhetip starog mudraca, koji u stvari nama pomaže upravo u tim periodima krize, kada mi zapadnemo negde u čorsukak. I često tako i počinje individuacija. Čovjek na jedan puta ne zna šta da radi, čini mu se sve besmisleno, upadne u neku životnu krizu, može čak da se razboli, možda dođe na ivicu ludila, neke psihoze. Uostalom, znate i sami, i Jung je bio na ivici psihoze, ako nije malo i prešao, po njegovim rečima. Sam je o tome izveštavao. I onda je tek stupio na taj put individuacije i on kaže, sve ovo što sam ja stvorio, čitao moje delo, to je u stvari samo nus produkt procesa individuacije. Ali profesore, da uključimo sad i ovog drugog mudraca, Sigmunda Freuda. Vi ste bili scenarista i voditelj serije U središtu duše, koja je posvećena Sigmundu Freudu. Kako je, dakle, Freudovo zaveštanje, kako se to dolazi do središta duše, šta je uopšte duša i šta se u tom središtu nalazi? Pa, lepo pitanje, odlično. Ja se čak mislio da stavim jedan pojam osvješćenje. Kao što je za Junga individuacija, znači cilj je individuacije, postizanje te potpune, da kažem, celovite ličnosti, za Freuda je opet cilj zapravo
postizanje, da tako kažemo, neke zrele ličnosti, ličnosti koja vlada sobom. Znači, on je to najjednostavnije rečima rekao. Znači, to je čovjek koji je u stanju da voli i da radi. To je stvarno deluje onako svima razumljivo, ali sad kad bi mi to preveli na jezik psihoanalize, mi bi ovdje pričali o tome najmanje još pola sata. Dakle, stvari o tome, to je ako neko je u stanju da radi, to znači da on ne samo u kognitivnom smislu je sazreo i tako dalje, nego upravo ono što smo pričali na početku, on radi ono što voli, radi ono što želi. On je u skladu sa principom realnosti, jel? A to da voli, on je opet u stanju da voli na jedan zreo način, dakle da ujedini i onu komponentu koja je čulna, koja je telesna. I ljudi kad govorimo o Freudu misle samo na to, jel? Misle to je samo seksualnost i to je još uže, genitalna seksualnost, što naravno nije Freud, nego on smatra da je to najprikladnija reč bi bio Platonov eros, znači koji uključuje i tu komponentu telesnu, čulnu, ali i onu nežnu i na kraju krajeva i prijateljstvo, jel? Onu radoznalost, jel, želju za saznanje, sve je to zapravo eros. Profesore, imamo još 10 minuta i dva pojma, ali siguran sam da ćemo odgovoriti i tom zadatku. Dakle, agresivnost. Po Freudovom mišljenju, ako sam dobro razumeo, agresivnost je jednostavno imanentna svakom ljudskom biću i sada je samo pitanje da li će ta agresivnost da pređe na jednu stranu klatna, gde će se pojaviti kao destrukcija, ili će preći na drugu stranu, gde će postati autodestrukcija? Da. Je li to bio njegov stav? To je, po Freudu je to tako. Da je u stvari agresivnost izdanak nagona smrti. I da sada, pošto je nagon smrti nešto što je čoveku urođeno, da onda samo zahvaljujući eros, onom drugom nagonu, može da se preusmeri na spoljašnju stvarnost. I da je čovek u jednoj tragičnoj alternativi, malo uprošćeno rečeno, ili da uništava svet, druge ljude, ili da uništava sebe. A kako nema treće opcije? Šta to znači? Da ta agresivnost jednostavno nema lek? Pa ja mislim da je tu Freud pogrešio. Dakle, ovo je... Naravno, ja sam to odavno čak pisao o tome, ali sad naravno nema vremena o tome da pričam, ali mislim da je Freud bio pod jakim uticajem Prvog svjetskog rata, koji je bio stvarno samim tim što je prvi, da je toliko uticao na ljude. Na kraju krajeva, pre toga, sam Freud je bio slep za agresivnost. Znači, uprkos što kasnije piše o tome da su mnogi ljudi imali otpora i da neće da shvate da je čovek agresivno biće, da nevinašca ne vole da im se to kaže i sl. I on sam je nije shvatao. Ali mislim da je greška u tome što nije shvatao, i tu mislim da su zaista opet ovi evolucionni psiholozi koji nisu daleko od njega. Dakle, agresivnost jeste urođena, ali ta agresivnost može biti i ona agresivnost koja je u suštini jedna borbenost, energičnost, jedna potreba za samopotvrđivanjem i tako dalje. Znači, to je jedna agresivnost koja nama pomaže da opstanemo. I tu nemate čoveka koji nema tu agresivnost. Međutim, problem kod čoveka je što ima, i tu je Fromm pravio tu jednu podelu koja liči na to, dakle, da postoji odbrambena agresivnost,
To je onaj zapravo ugrađeni nama, jel, filogenetski jedan program, da kada smo napadnuti, mi se branimo. Ali kad prestane opasnost, toga nema. Međutim, čovjek ima i tu malignu agresivnost koja nije biološki svrsishodna i koja se javlja i kada nema opasnosti. To je ta želja za uništavanjem, radi uništavanja i slično. To je ona nekrofilija, sadizam i slično. E, to je ono što je zaista opasno. Evo, kad već pominjete taj prvi svetski rat, da se vratimo i na one mitove i Karla Gustava Junga i o neophodnosti da one postoje. Možda je upravo i tu paralela, kao što je ovde, da li autodestrukcija ili destrukcija, tako i ovde on pominje da u jednom trenutku nemački narod je bio razočaran hrišćanstvom i taj hrišćanski mit je potpuno potisnuo. Novi je neki morao da nadođe. E, taj novi je bio nekom starom germanskom božanstvu Votanu, koje je apsolutno personifikacija zla, koji je krvožedan i on smatra da je zapravo ta mitologija obuzela onda kolektivnu nacionalnu svest koja je proizvela veliku nesreću. Da. U suštini on kaže, da, otprilike to je to s tim što on smatra da upravo zato što su ostali bez hrišćanskog mita, nešto je moralo tu da se pojavi, e onda je negde iz dubine duše, jel, naišlo i to je prosto stihijski javio se taj mit koji je dugo bio prosto potiskivan. Jel? Tako da je onda na jedan puta prosto srušilo sve kao neka erupcija i zavladalo je kolektivnom svešću, što bi se rekao. Jel? Odnosno, to je postao mit koji je pokretao milione Nemaca. A Hitler je u stvari govorio u ime tih 80 miliona. Da. On je osluškivao i imao je tu vezu sa tim, naravno on to nije znao, sa tim kolektivnim, nesvesnim Nemaca. I on je zapravo ljudima govorio ono što su oni osjećali i zato je uspeo tako da ih pokrene i da ih odvede na stranputicu i u propast. Evo, ostalo još par minuta za, ja bih mogao reći, jednu vrlinu kao pojam, a to je empatija. Dakle, profesore, iako taj pojam dolazi iz estetike i odnosio se na to koliko mi imamo neki potencijal da se unesemo u određeno umetničko delo, je li tako? Ipak psihologija ima neko svoje tumačenje. I koliko je lako zapravo to što kažu biti u tuđoj koži, ići tuđim cipelama, gledati tuđim okom. I da li je to jedno od najdragocenijih alatki koji psiholog ili psihijatar ima u sebi da ima empatiju prema onome koji sedi preko puta? Da. Pa jeste, mi sad imamo malo vremena, mnogo bi mogli da pričamo o empatiji i zaslužuje da pričamo. Da. Tako da ja sad brzo razmišljam šta da kažem. Empatija zaista jeste jedna vrlo dragocena čovjekova sposobnost koja ima i svoju, i to treba reći, jednu neurološku, neurofiziološku osnovu. Znači, mi imamo neke ogledalske neurone, takozvane, zbog toga što mi kada posmatramo nekoga, kada gledamo izraze lica, mimiku i tako dalje, i često se dešavaju, recimo, da pravimo iste gestove. Jel? Ne znam, vi se naslonite ovako i ja se naslonim tako. I ne znam, prekrstite noge i ja. To govori o tome da mi i nesvesno na neki način se povezujemo sa drugim ljudima i to već imate kod beba, sasvim malih. Znate, ono kad se začuje plač jedne bebe, onda krene u porodilištu masovni plač. Dakle, empatija je jedna zaista dragocena sposobnost koja čini osnovu naše ljudskosti i našeg povezivanja u zajednicu. Znači, evo, to je nešto što sasvim suprotno je od onoga, od agresije.
Znači, mi imamo tu potrebu da živimo zajedno i bez toga ne bi opstali. Znači, ta sposobnost empatije mora biti da je nastala evolucijom, jer ima mnoge selektivne prednosti. Naravno, ima i agresivnost, da sad ostavimo to. Znači, to je sad jedna sposobnost da mi možemo, pre svega, da razumemo iz nekih, ne znam, gestova namere čoveka i pre nego što je nešto rekao, da možemo da razumemo osjećanja. Ali, to je samo kognitivna empatija. I da malo sad to ubrzam, neko koji je, recimo, psihopata možda ima razvijenu kognitivnu empatiju. Ali šta to vredi? Nema onaj doživljaj. Da. A opet, recimo, imate čak kod ovih autističnih osoba koji nemaju tu takozvanu teoriju uma, da ja mogu da znam šta je u vašem umu, oni mogu da se uznemire, da se uzbude ako, recimo, vide da neko plače. Naravno, ne shvataju šta je, ali i oni su tužni. Čak to imate kod nekih životinja, imate kod majmuna, imate kod pasa i tako dalje, kad vide da neko je u teškoj situaciji, da mu pomognu. Znači, to je nešto što je dato, nešto duboko biološki, ali ono, samo to da kažem, što mislim da je veliki problem danas, to je što smo mi dosta udaljeni sada jedni od drugih, što, pazite, ratovi se vode na daljinu. Vi možete da bacite bombu, vi možete da uništavate vrlo precizno neke objekte. Kao da igrate neku igricu, tako, da, bez. Samo pritisnete dugme jer nemate empatiju, tako ne je. Doživljavate kao to drugu osobu. Takođe, danas deca, mladi, samo na mobilnom, na ekranima, nemaju vremena da vežbaju i da razvijaju empatiju. Stigli smo do samog kraja, profesore. Ja ću jedan citat Svetog apostola Pavla reći. Planirao sam ga tamo kad smo pričali o strahu, a zapravo govori o prvom pojmu. Kaže, u ljubavi nema straha i da savršena ljubav izgoni strah napolje, jer je u strahu mučenje, a ko se boji, nije se usavršio u ljubavi. Da, tako ja sam mislio da ćete onaj drugi citat apostola Pavla. Ima himna ljubavi. Da. Ali za drugi jeste, put. Dakle, hvala, ništa ne vedi. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.